svoje pehare, znači nema laži, nema prevare. To je mali sport, postoje takmičenja gde su oni postigli sjajne rezultate. Vi ste tu da im pomogate u Majke Vrosime broj 19, dođite pa priložite nešto. Vama to neće ništa značiti, njima će značiti jako mnogo. Reprizni termin emisije Istina O je utorkom u 14.30. Istina je sa vama.